Dobar dan i dobrodošli na Solarni uređaj kanal. Danas ću da vam pokažem i reći ću vam koliko stvarno treba da bi se pokrenuo ovaj ovdje frižider od 113 W. Koliko bi akumulatora trebalo da bi radio 24 sata i da bi nam hrana bila čitava, zdrava i da se ne bi pokvarila. Pokvario nam se inverter, kao što vidite, nema ga ovde. Imamo 110 amper sati i imamo inverter ovde, jedan od 1000 W, ali 24 V. Sad ću malo bolje da vam prikažem. Za pokretanje tog invertera treba će nam minimum 300 amper sati baterija na 24 V. Znači treba će nam 4 akumulatora, 2 od 55 i 2 još od 225 amper sati na 12 V, onaj od kamiona, oni veliki ovako. Sad, da bi priključili njega, da bi radio frižider, da bi mogli raditi grejač u bojleru od 800 W koji je zamenjen i veš mašina da bi vrtela svoj motor i da ne bi, a mi ćemo da dovedemo toplu vodu sa bojlera iz Smederevca. Znači bojler Smederevca greje toplu vodu, ide u veš mašinu. I onda ne pali se grejač, voda je iznad 40 stepeni i to bi trebalo da funkcioniše jako dobro. Već sam testirao, probao, da se vratim sad na stvari. Ovde sad imam još jedan inverter, ovako mali, 150 W. I sad, ja kad hoću da uključim svetlo, ja pritisnem ovde, ali nema svetla. Sad, šta ja radim? Plavi, označeno plavi kabel i crni stavim ovde. To ne radite ako niste elektrotehničar kao ja. Uključim ga, ovde ima jedan prekidač, krene zeleno da sija i to je sada 220 struja koja prolazi kroz žice i koju sam priključio ovdje na ove osigurače. I sad kada pritisnem ovdje, dobit ćemo svetlo, naravno. Što se tiče svetla, to su LED sijalice od 12 W i to je sve u redu, to imamo po ceo dan. Problem nam je, što je leto, frižider, pranje veša, to su nam dve stvari koje su nam, zbog toga su nam potrebni akumulatori, a nemamo ih. Ako želite, vi možete da nam donirate, postavit ću link u opis dole, u deskripciji, pa ako želite, putem Paypala vi donirajte za nove i veće akumulatore. Trenutno živimo na solarni sistem jer ovdje nije moguće da se uvede struja. Tako da želim vam sve najbolje. Ako sam nešto propustio, slobodno recite. Pišite komentare i odgovarat ću vam. Hvala.